Znači, stigla mi bole. Oh. Mi ne nabili smo pokno, ne. Oh. Tvoje old school, nije new school, Fetish Fantastica, ovo je zajedno. E da, to je sve za gaming kanal. Stvarno? Ovo je goću kanala, ti trebaš da gamaš. On će kupiti ako ne tebe. Ej, slomila si mi! Ubit ću nešto! Ne, ne, to mi je soze noz! Oh, nice. Ovo je baš cool. Ne, ne, ne. Evo, ovo je za tebe daj. A već slika. Cool. Ali moćno. Baš je dobro. Ti, ovo za ljude koji imaju baš sroker ili imaju male ljude. Aj, moj otvor. Jel je? Ovo je PlayStation kao kontroler koji ima dugmiće od Xboxa. Isto za ljude s malim rukama. Nice. Svuda je game over, brate, baš ima tiša, brate. Meni stigne ovako poruka. Piše Sićo iz 90-ih. I ja sam kao, okej. Kliknem na sliku. Oh my god. Jučer kad sam pokazala Bola, to kaže Bola što duže gledaš, sve se više liči. Pogledaj. Oooo. Oooo. Izgleda makice deblje i ja sa dugačom kosom. Da. A ja ću u tog lika imao kako ću ja da ostarim. Ja ću izgledam kad budem bio mater. Ovo liči sam ja bolje Jovan od mene. Ćao ljudi. Evo, kao što vidite, ovo je iza mene, to je kuhinja, ja to nikad ne koristim, mislim da koristim nekad, ali jako redko. Sad sam konačno dobila priliku da koristim kuhinju. Dobila sam inspiraciju od Denija, znači Deni Duncan. Mjesto sladova da je uzeo sapun i onda je ga je predao čokoladom, to je kao fejkovo da je sladova, onda ovaj drugar njegov zagrizao i jeo to. Bro, it's ice cream, it's not that big of a deal. Učinim to ću ja da uradim sa Darijom. E sad fora je, mi nemamo zamrzivač. I ja sam kupila kutiju sladoleda juče i ta kutija se malo topila sladoleda. I onda ću da kažem Dariju da se malo topio sladoleda, mora da ga pojede. Ovo ću da premažem onako nekim crnim kremom i stavit ću štapić i onda će da izgleda kao da pravi sladoled. Krijećemo. Oh my god! Uspeva. Biš hlad, biš, hlad biš. Ako ste spitali šta Dario radi za svo to vrijeme? Montira, on je vrijedan dečko. U stvari mislim da gleda YouTube, ali ima slušalice pa me ne čuje. Evo ga sladoled. Znaš ono je sladoled što sam kupila? Dobro, zašto je na tanjiru? Istopio si, nema zamrzivač. Može da ga pojedeš da se ne baci. Jedi što pre topi se, zagrizi. Zagrizi? Aaaa, sapun! Kakav je osjećaj? Dobar je. Dobar. Da mogu ja umreti spune? Možeš, to s hemikalije. Čisto znaš koliko ti ja volim, koliko ti cenim. Šta god da mi spremiš, uvijek ću pojesti. Ne, Dario! Tljuni, ne! Ne, pljuni to! Urasno je. Uo, brate, dobro izgleda. Fuj! Ajoj! Sapun mi je špureo u zubima, brate. Kada je ovaj krive donje zube, sve mi se zaukli između. Aha. Vidi. Znači, odmah se skontu da je sapun. Znači, u životu neće biti čisti zubi posle ovoga. Mi je jedna pitanja, da li ti je ova ideja? O Denija. Kako mi je što Denija? Deni, 69. Šta gledam? Deni Duncan. Kada je ovo radio? Gledala si klip bez mene? Da. Gledala si Denija bez mene? Sam duguješ stvara sa ovo. Evo sad ću ti dati. Evo mi je rastopljenje da mi daješ. Dario? Znaš koji je danas datum? Nije 14. februara. Nije, nego 6. Mi dalje imamo jelku. Pa lijepa jelka. Aj brate, drži mu je. Brate, ovaj... Baget imao bez sapuna. Aj, drži mu jelku do leta. Zašto smo lenji, zašto smo cool? Zašto smo cool. Šta je, sad ću sad da je skinem. Svečano skidanje jelke. Hvala, što ste uzeli? Što ste uzeli? Dobrý den.
Ubi pauka, brzo. Gde? Evo ga, tu je. Brzo, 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 brzo. Brzo, brzo, brzo. Ne, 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 nisi ga ubio. Thanks. Dario, ubio životinje. Nisam ja. Nije ovo više jelke. Ne, hvala će. Dario, hvala žele da ga šitiš. Ja da želim. Video stoji, čekajte. Da se šitamo? Da se šitamo, ajmo. Gledaj. Da se šitamo, ajmo da se šitamo. Spreman? Šitaj ga glas. E, ova hlad, njega znate svi. A znate i Jovanu. Da, žele da ga šitamo! Da! Jej! To moja puma. E, Jovana mi je pokazala jedan snimak. Sad ćemo mi da napravimo hlad, isto to. Da snimam, snimam. Hlad da će ti odgovarati. Stani da vidim da će ti odgovarati. Stani! Stani! Kako? Ma ne ide to tako, nek odgovore. Ne ide tako. On je takav kid. I sečeš mu rupu za usta, 100%. Ne baš tako. Vidi, i tu mi se sad ovako nad stepflomasterom dečka. Pa ti si tako dobar, dečko. Pa to je za tebe. Ljudi iz Žiške će biti ponosni što je njihova čarapa otišla za dobar kontent. Ovi klik će se razmaziti. Ja hoću snadak! Ovo rupu malo mora poveća. Stremani vrat, ovo će biti najbolje stvari kada. Zatvorimo mu staje. Aaaa! Čekaj, uši, uši. Evo ga, uši sam u krovu. Ja hoću ti snadak! Čekaj, vrat. Tako, užas. Izgleda kao Devita posle ovaj... posle steroida. Devita koji je mnogo probao. Hlad. Jako loš, izgleda kao propali catcher, vrat. Izgleda kao da izgubio meč od vrata Undertakera. Oh my god! The dead has risen! What the hell is going on? You can't see me. Oh my god! Ne može skin, zašto bi zakačao za uši? Kada si ti propo catcher? Ja ga ti znaljak, decko. Ti si Rey ne Mysterio. Isi skonta, imamo novi tepih. Nisam. Ovdje ću da me ne bi Dario čuo. Sada mi je cilj da mu stavim malo paste na glavu i da on to ne skonta i da tako montira sa pastom. To nijaš ideje šta da snimim. Zato što bio je cilj da ti ja stavim pastu. Pastu na glavu. Ne, malo si se kupao. I da ti ne skontaš i da tako stalno montiraš sa pastom. Ti stvarno, šta li kada ovdje nećeš me gađa brašom što mi sipat voda na pod? Neću. Moraš novi degocu! Ovo ozbiljno mora da prestane. Evo ga ljudi, hlad. On je malo sad pospan. Dario, pomozi mi. Hoće mu lakiram nokte. Meni ceo klip je bila tako loša frizura. Da. Ajmo će to polizat gocu. Nije hlad. Hlad. Stani! Znam kako ti je meni da pisao. Stani! Nijemoj! Ajde tebi da lakiram. To je najgore, ja bi lakirao sebi nokte. Stvarno? Ja bi želio sebi da lakiram nokte. A znaš zašto? Posle možda guliš lak, to je jako cool. Evo, na lakiram cijelu ruku. Stvarno? Što ja volim tako da sečem nokte i da zanakci skinem to volim. Nemoj ostaviti ovog gulića se to. Prospi hlad, prospi. Ne, hlad! I ti imaš neko zadovoljstvo od ovoga? Da, čak od ovoga. Baš je zanimljivo kad nekom lakiraš nokte. Šta kažeš na to da nađeš neku drugaricu? Pa, drugarice sami sebi lakiraju nokte. Maš čudne nokte, brate, jesu neko mi je. Savršene nokte imam. Pali ti još 5 minuta footage, a? Da.